Evo, evo, širimo ljubav svi zajedno, jedan za sve. I svetlo mi ulazi u orbitu, brale. Kako ti, drugarice? Viš kako lepo kad smo svi zajedno, kad širimo ljubav. A ovi koji ne znaju da vole, sada im kažem, mislim, treba da vole. Treba žene da vole, jer stvarno žena rađa decu, produžava nam vrstu i stvarno katastrofa koju ne volimo. To je katastrofa. Zdravo, zdravo, drugarice, i tebi. Brane, širi ljubav. Brane, baš i manekenka, ono. Manekenka da budem. Wow, naše Srpkinje su najlepše žene. Tu nema greške. Brane. Sa zajedno. Zajedno, jedan za sve. Wow, Srpkinjo, raspe se. Wow. Ajde, Srpkinjo. Ajde, Srpkinjo. Širi ljubav. To nam ostalo. Nemaš para, ali lepa reč. Lepa reč godina vrata otvara. A žene vole kad im se lepo priđeš, lepo, dobar dan, pa im malaskaš, pa, a ne da im budeš kao neki, ako nešto, nema ništa, ako nisi dobar prema njoj, ode kod drugoga, e tako ti, drugarice, srčukarice. Ajde još jedan poljubac za ovaj sve nas, ajde. No. Ček, ovako, a još jedan. Ne, dosta. Iz ovog ugla. Dosta. Ne. E, ali dobro je kad se ljubimo, a? Kad vreme ne gubimo. Je čovjek koji ne zna da ljubi, on vreme gubi. Lepo, jel sam lepo objasnio? Da. Kako ja učim ljude kako da se vole, kako da ne treba pare za ljubav. Lepa reč, a ne ideš na boks meč. U ina demonima. Šta ima veze, život je čudo, a vreme je ludo i nezaboravno. E, mogu ja tebe da pojimim u obraz? Može. Evo, barem nešto. Možda pozdraviš mog drugara samo. Pozdrav za tebe, druže. Jesi čuo? Jedi krastavac. Hvala, porazite. Evo, drugarica je tu i ujavi snu. Čir, ljubav. Treba da budeš manekenka. Imaš visinu, ženo. Visina. Visina, ženo. Visina. Lepa ti je devojka, ja ti kažem, znači nemoj da je prokotkaš. Mreli! Život je lep. Jeste ovaj, još snima nas kažiš na YouTube? Hoće, bit će. Evo, kažiš nas na YouTube, Kaleb. Bit će. E, mogu da poljubim tvoju devojku u obraz samo? Ne, može. U obraz? Ne može. Mogu ja tebe obraz? Možeš. A neću. Možeš i te, evo ja tebe, ti ja nju. Ne. U obraz samo. Eto, čisto iz... Širimo ljubav. Širi ljubav. Nije ti lako. Nije lako biti ja, a? To je teško. Teško je to. Kaže, odluke su teške, ali nema greške. Danas je lep dan i povoljan da se širi ljubav. Širi ljubav! Ajde vidimo se, Kale! Ajde vidimo se! Pozdrav! Brane! Lepo je kad se volite! Au.